U Požarevcu je pao prvi konkretni sneg ove zime, jer je prethodni u novembru padao samo nekoliko minuta i nije se zadržao. Zima je počela da pokazuje zube, temperature idu u minus, danas je ledeno. Putevi u gradu su prohodni, na kolovozu nema snega, ali ponegde ima vode, a vozačima se svakako preporučuje dodatan oprez prilikom vožnje. Saobraćaj je više nego uobičajen, uprkos praznicima.